E pa to, to se zove šuma. Pa znaš, tu ima drveće, cveće, insekti, životinje, primati. Wow. Pa znaš ono što mama nacrta na zid? Sa planete Zemlje. Ono na zidu što je mama nacrtala? Da. Ovo je pre mnogo lepše. Yes. A šta je ovo? E pa to je jedna primat. Više specifično, jedan homo sapiens. Što je ružan. Hajde da se prožetimo, a? Hajde. E, zdravo, deco! Deco? E, zdravo, dobrodošli! Da, deco, deco! Zdravo, mama. Mama, jeste gladni? Ne. Hoćete da pojedete malo čokolade? Evo, vidite kako je lepo čokolade. Ne, hvala, mi se samo prošetamo. E, nećete? Ne, neće. Dobro, dobro, ajte šetite, mi smo slobodni. Šta je čokolada? Deco, samo vi šetite slobodno, nego, a gde su vaši roditelji? Roditelji? E pa da, roditelji, mislim, jeste sami ili tako? Pa ti si naša mama. A ja sam vaša mama. Pa da, da, ja sam vaša mama. Ne, ja sam vaša baka. Baka. Baka? Baka. Mamina mama. Onda smo mi decina deca. Čekajte, a ste ipak vi malo gladni? Gladni? Pa mislim, hoćete da jedete. Pa uzem čokoladu. Da jedemo? Da, čokoladu jedete. Što je lepo. Ne, pa. Mi samo prošetamo. Nećete da jedete čokoladu? Ne. Da, pa šetite se slobodno. E, a deco, izvinite, hoćete možda malo da se kupate? Kupate. Imamo jedan kotlić i tu možete da se kupate. O, kako možete lepo se kupate i kupate? Pa hajde, zašto da ne? Hoćete? Može. Šta je kupanje? Pa znaš ono što smo radili Neptun. Disanje pod vode. A, ajde. Da, evo izvolite. Ovo je kotlić. E, izvolite, slobodno. Sad ću ja da napravim na sopu fina. E, malo paradajza. Malo kupusa, malo čokolade, malo bibera, što će da bude ukusno. Jer dobro, deco! Super je. Da, super. I možda će da bude dobro čorba. Sad ću da dodam malo jedno pile, veliko pile, pa ću da umetve da dodam. Pa irvasa ću da... Što će biti dobro čorba, što ću da se najdem? E, deca, jer vam dobro mislim tu u kotliću? E, može li malo toplije? A, toplije? Da. Uhvatnica, baš su čudna. Može, kako ne može toplije? Čekajte, sad ću da napravim još malo drveta. Evo ovako, up. Hoćete još? Založite još malo. Još malo, čekajte. Biće dobro da ih podrljam tu. Biće sve da ih gledam. Ej, da, deco, jer vam, mislim, je dovoljno toplo. Super. Dobri, što uši, šta je ovo? Hajde se s nama. Pa, nemam kupaći danas. Nisam ponela. Pa, ne bi možda mogla da se okupam
kažem. Ako oni tako žive, mogli bi ja malo da uživam. Evo, deca. Ups. Dobro nastada. Možda uživa da diše pod vodi. Verovatno. Hoćemo kući. Aj. Ovo je dosadno. Da jesi. Mislila sam da će biti zanimljiva. Ćao, bako! Ćao! A, gde su nam skejtovi? Aj, oj. A, zaboravio sam da postavim mrvice hleba za nama. Mrvice hleba? Da. Evo ga, skejt stiže. Kako si ti vekao? Ja ću sada pozovem glumce na scenu. Da jedan aplauz. Još jedan aplauz.